Izvinite, molim vas, pričao sam kolegi jedan vic. Ispričat ću ga vama kasnije. Dakle, gde smo ono stali, šta sam ono hteo da... A da, sad vas vodim na jedno mnogo lepo mesto. Na mesto gde vi uživate da odete, mislim, svi mi. Ne bojte se, nije muzej. Vodi vas u kafanu. Šta možemo, brate? Volimo da odemo u kafanu i to ti je. Voli naš svet. Tamo je muzika, tamo se dobro jede, pa zašto da se ne ode? Tamo čovjek nađe prijatelja, popriča malo, porazgovara, ogovara malo, nađe tog čovjek tamo i neprijatelja, popije dve, tri čašice, pa se pomire, pa se zagrle, pa se poljube. Pazite, molim vas, ja sam član društva za borbu protiv alkohola. Nisam za to da se čovjek napije, ne. Nego čašicu dve, samo koliko da se zagraje. Dakle, sada ćemo vam prikazati... Bolje da vas ja povedem. Vodi vas u jednu kafanu, na jedan gust... pasulj. Neka počne početak. Alo, Kežner! Kellner! Alo, Kellner! Kellner! Šta je, bre? Šta se dereš? Šta arla učeš? Je li ovo ugledan restoran ili aerodrom? Šta je ovo? Pola sata sedim ovdje i čekam vas, a vas nema. A kad imaš vremena, onda sedi i čekaj. Otkud vi znate da ja imam vremena? Čim sediš i arlaučeš, znači fraj si. Ćuti tu. Ma nemojte da terate šegu. Hoću da ručam. Jel se tako Barabo razgovara u jednom uglednom restoranu? A? Kako? Kako se razgovara? Molim vas, druže, budite ljubazni, dajte mi da ručam. Ne znam, zbog čega treba da vas tako molim baš? Zato što si domaći gost, zato što si niko i ništa. Zato što neću zbog tvog pišljivog dinara da lomim noge ovde zbog tebe. Ma nemojte. Da. A da sam stranac? Da si stranac, pa još konvertibilan. Ali bi bilo, bitte schön Herr, Sie sind Sie bitte, guten Tag, was wollen Sie bitte? Herr, dieser Restaurant ima alles, samo vi sagen Sie bitte, alles, gitz gitz na raznju, sve. Od muter oteto, naražen, nataknuto. Samo mi zagrzi bita šta hoćete i ja odem i dok ste rekli Dizendorf, već jelo tu. A ja nemam devizije, imam dinar. Pa kakve pare imaš, tako hoće da budeš i uslužen. Šta hoćeš? Pa hoću da ručam, brad. Izvinite, molim vas. Izvinite. Lepo kaže. Molim vas, lepo, hteo bi da ručam. Ako? Vidiš kako možeš da budeš kulturan. No, sve ti umeš kad dođeš. Sve. Nego to naviklo tako se dere na kelnera. Vike, oči povelike. Oči povelike, ljubovnike. Pa gde ćete taj čaš? Da ga sklopim pa da ga nosim. Pa ja hoću da ručam. Šta da ručeš, čaršav? Ma ne, brate, nego bez čaršava nije higijenski. Ma nemoj, ti ćeš da me učiš šta je higijenski, a šta nije. Ajde, ćuti, tu ješ sve posla. Šta ćeš da ideš? A šta imate za jedno? Piti, pa ću ti kaže. Imate musaku? Ne. Imate bečku šnicu? Uf. Nema ni to? Nema. A natur šnicu? Još gore. Pa šta imate? Šta imate u kujni? U kujni imamo električni šporet. To sam. Da. Zovite mi, molim vas, šefa kujna. Nije tu. Gde je? Otišao preko puta u kafanu da ruča. On otišao preko puta u kafanu da ruča? Jeste.
Pa dobro, šta imate ovde, čoveče, mrtav sam gladan, šta vi ovde imate da jedem? Imamo sve. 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 Baš sve. Baš sve. Pa dobro, kad imate sve, dajte mi jednu šniclu od slona. I ti misliš da sam ja blesan, da konjem celog slona za jedno parče mesa za tebe? Ajde, nemojte da terate šegu. Pa koja si ti činjenica, bre, da konjem slona za tebe? Pa dajte mi da jedem, brate, jelovnik, jel imate ili... Ja sam ti jelovnik. Pa šta ima za jelo? Šta ima? Jelovnik. Đuveč od juče. Đuveč od juče. Paprikaš od prekjuče. Jeste. Sarma od prošlog petka. Sarma od... Odakle ti to? Ko ti da? Pa vi ste mi dali. Ma ja, da, to si ti negdje izvadio pa čitaš bez vese. Pa sad ste mi dali, čoveče. Da, da. Kulturno. Vi imate dva jelovnika. Elegantan, otmen hotel mora da ima dva jelovnika. Jelovnik za svaki dan i za praznik. A ovo je za praznik? To je za praznik. A koji je danas praznik? Sveti Sisoje. Sveti Sisoje? Jeste. To nisam znao. Šta mogu što si verski zatucan? Dobro, da vidimo šta imate ovo za praznik. Volovani finansijer. Jeste. Šta je to? Pojma ne. Mik došao prekiče, naručio prvi put, probao. Kako proba, padne ko sveć. Odnesoše ga, nije ni stigao da kaže šta i kako. Pa i ne znate šta je. Pojma ne. Pile Amerike. Jeste. Samo da znaš, to nije, mislim, to je naše jugoslovensko pile, samo bilo na specijalizaciji u Americi. Inače, Galofak, da. A je? Dobro. Spremi sam. Spremi sam. Šta vam je ovo spremi sam? Pa samo ti to kaže spremi sam. Odvedem te u kujnu, pripažem ti kiceliju i ti spremiš sam, jel? Ma dobro, brate, šta mogu da ručam? Pasulj! Kakav pasulj? Gust pasulj srebra i rebras pasulj gus. Pa dobro, dajte mi ovaj drugi. Koji drugi ima dva? Gust pasulj srebra i rebras pasulj gus. Koji sad od ta dva hoće? Pa dajte mi taj pasulj gus. Hoćeš ti, mislim, ozbiljno da ručaš ili... Jao, čoveče! Kiša napolju pada pa si došao da se skloniš od kiša, a? Jao, čoveče, umirem od gladi, ej! Tamo lepe, sreće da hoćeš da umreš. Bar te ne bi služio. Aj, ne deli se to. Dajte mi, brate, da ručem. Al, kelner, pa požurite malo. Pa žurim, jel vidiš da žurim? Žurim. Kelner, ej! Pa mrdnite malo! Pa mrdam, vidiš da mrdam! Milojko! Molim, šefe! Jedan rebras pasulj s gus. Zavati od ozda nepoznat gus. Jao, umirem od gladi. Uh! Gde potrebih ovaj restoran? Gde ću sad da tražim drugi? Alo, Kerner! Ne deri se. Nisi sam. Ima tamo još koji ručaju od personala. Pa čime ću da jedem? Susta. Ma ne to, brate, nego bešte gde je, ne gde je nož, kašika, viljuška. Kad si pre stigo da digneš to? Pa jesi ti Bora dva? Pa samo što sam ti donao, već si digao, kaži mi. Pa šta vam je čovječ? Ti vera, svaka ti čovječ. Pa čekajte, niste mi doneli uopšte. Kako ti nisim donao, čeo ti to, bre? Pa niste, samo ste taj... Ma niste, ej, brate. Ma kako ti nisam donao, donao sam ti, bre? Ma niste. Ja razumem, ovdje ljudi kradu viljuški kašike, a te kad ručaju, brate, pre ručka, nema smisla. Pre neki dan zapojedan pono astav. Gde ćeš, bre? Kaže, nemam kuću u kujnosti. Pa što ne kažeš, ti kupim kombinovanu sobu, bre? Ma niste mi, čoveče, dali. Niste, časna reč. Časna reč? Pa časna reč, samo ste tanjir tu, ali doneli ovdje i pustim. Ma... Da li je moguće? Interesant.
A Viljuška? A ja jesi Viljuška. Mora da kriješ, pa kradu, bre, pa to je užas jedan, bre. Ja. Pa, kome pričaš? Uš. Šta radiš to? Brišem. Zašto? Pa zbog higijene. Pa ja sam tu za higijenu. Neći ti da mi brišeš to i da vodiš ti računa. Evo ti, ajde. Jedi čuti sad. Kelner. A hleb? I leba si digao već. Ma nisam, bre, niste mi doneli, čoveče Bože. Kelner! Pa šta je ovde, vi? Šta je? Šta je, bre? Šta je ovde? Šta ti sad ne valja? Vidi. Beži ruke. Šta ti je? Pa na mene prskate. Ma još šta me da prskam, bre, ovo je čist pasulj. Šta? Dugme! Dugme od mog zimskog kaputa. Jao! Alal ti vera. Šta alal mi vera? Što? Alal mi vera je. A da sam profuto, ja sam mogu da se zagušim. Kako možeš da se zagušiš kad ima rupice? Vidi, rupice. Ma znači, malo bi šišto, malo bi pišto, zviždo i gotovo posao. Ajde, jedi tu i čuti. I što mi je drago. Baš ti hvala, jedi, ajde. Ajde, jedi čuti. Ej, drago vam je. Kelner! Pa šta je ovo? Šta je ovo? Šta je, bre, pronalazač? Šta je ovo? Šta je? A to šta je? Ha? To, to. Jao! Ključevi! Jao! Ključevi od podruma i od automobila. E, svaka ti čast. Mnogo si srećan čovjek. Šta srećan čovjek? Gde si našao? U pasulju. A ja i već dva dana tražim u đuvači. E, hvala ti ko, brat. Vidi, molim te. Ne mogu da uđem u auto, bre. Ja ovo više neću da jedem. Koje? Ovo. Šta nećeš? Ovo neću da jedem više. Kako neću da jedem? Tako lepo neću da jedem. Pa ne možeš. Pa ne možeš ti tako neću da jedem. Naručio si, platit ćeš to dobro i onda mora da pojedeš. Platit ću, ali ne moram da jedem. Neću ni da platim. Ma kako, šta si rekao? Neću ni da platim. I poješćeš i platit ćeš. Ma neću, čoveče. Ma kaj, ma ima da pitaš da li ima još. Čoveče Boži, ne možete vi mene da naterate da ja jedem kad ja neću. Mogu, ne mogu. Juče je jedna rekao neću. Eno ga na ortopedsko, samo mu nos viri iz gipsa. Uzmi, jedi. Ama neću, čoveče, Bože, bre. Jedi, lepo ti kažem, bre, nemoj da me izazivaš. Ma neću, ej. Slušaj, imam slabe nerve, nemoj da me maltretiraš, nemoj da me mučiš, uzmi, jedi, bre. Nemoj da pravim ruslo i ovdje u kafani. Ma neću da jedem i gotovo. Nećeš? Neću. Milojko! Molim, šefe! Spremi najveću sikiru i zaključaj sva vrata. Hvala se! O, to sam. Ma... Jedi! Ma ne može, neće... Jedi, raspolutit ću te do štikle, bre! Dobro, hoću. Jedi! Hoću, hoću. I polako jedi, ima tu raznih stvari, ima mnogo personala, ljudi gube stvari, brzina je to. Toliki narod treba poslužiti, polako, samo... Aha, jel? Evo, pađi polako, samo polako. Samo nikako da gutaš. Nikako da gutaš, samo polako, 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 polako. Samo ne guti, samo ne guti, pljuni, pljuni, pljuni bati, pljuni bati u lupu. Proguto sam. Proguto si? Mm. Pa kako smeš, bre? Pa kako? Pa kako smeš da gutaš društvenu imovinu, bre?
Pa je to tvoje, bre. Pa zamisli kad bi svako gutao, bre, društvenu imovinu. Pa šta bi ostalo od nas, bre? I ovako nas nema ništa. A? Pa Prelogutu, šta sad radi? Ajde, vraći to. Ma, kako? Kako ga? Ne mogu. Milojko, trči u najbližu apoteku i kupi kilo ricinus. Ajde ovamo na čišćenje. Pa nemojte, molim. Na čišćenje, šta nemojte? Nemojte, molim. Na čišćenje. Nemojte, molim.